Narodni dan ljudskih prava, ombudsmanka grada Niša, Katarina Mitrovski, učestvovala na nacionalnoj konferenciji održanoj u Beogradu ovim povodom i onako, kako mi kaže, zapaženu tamo imala govoranciju. Koji su neki nacionalni planovi vezani za ovu temu, koji su planovi grada Niša, šta se dešava u Nišu i kako je juče bilo u Beogradu. O tome, između ostalog, pričam sa mojom današnjom gošćom. Rekoh vam, ombudsmanka grada Niša, Katarina Mitrovski, moj gost danas. Katarina, dobar dan. Dobar dan. Hvala na pozivu. Juče kad smo se čuli, bili ste u Beogradu, je li da? Dobro. I onako zapažen govor ste imali tamo. Jeste. Juče je Ministarstvo za ljudske i manjinska prava i društveni dijalog, pošto im je to primarna tema, organizovali su veliki događaj povodom Međunarodnog dana ljudskih prava i ministar Žigmanov me je kontaktirao i zamolio da budem govornik na tom skupu, da govorimo o inkluzivnim praksama ombudsmana u gradu Nišu i da, ukoliko je to moguće, istovremeno svoj govor prevedem i na znakovni jezik. Ja sam se zaista oduševila, inicijativa je divna, naravno prihvatila sam i uspela sam da sinhronizujem govor i da istovremeno prevedem sve to na znakovni jezik. I zaista je bilo emotivno, dirljivo, jer je pre mene nastupao hor, inkluzivni hor, da ga tako nazovem. To je hor koji je okupio dečicu sa raznim vrstama invaliditeta i oni su pesme pevali, istovremeno su ih prevodili na znakovni jezik, tako da su mi taman dali lep uvod da i moj govor nakon njih prevede na znakovni jezik. Zaista su se svi oduševili. Bila je i koordinatorka Ujedinjenih nacija koja prati primjenu ljudskih prava. Ona je prišla, čestitala, oduševila se i najavila posetu u našoj kancelariji Nišu u nekom narednom periodu. Pa veliko bravo na tome. Ja inače svuda kažem koliko smo ponosni na vas, pre svega zbog svega onoga što radite, ali pre svega zbog znakovnog jezika, jer nekako se meni čini sa ove strane, ne mora da budem u pravu, vi ćete me sada ispraviti ako grešim, da jesu osobe koje ne čuju zapravo njihova prava su prilično ograničena u Srbiji. Pa da, ja sam juče govorila o inkluzivnim praksama naše kancelarije i to mi je prvo, mislim, ne da mi je palo na pamet, nego prosto to jeste ono što je najbitnije. To je pre svega naša najvažnija inkluzivna praksa, korišćenje znakovnog jezika u komunikaciji sa gluvim licima. Jer to je ogromna prednost ombudsmana kad vi možete da direktno komunicirate sa gluvim i nagluvim licima bez posrednika, odnosno bez dovođenja tumača za znakovni jezik. Vrlo često predmet pritužbe budu neke osetljive, privatne stvari gde gluvo lice se ustručava nekad da pred prevodiocem kaže neku svoju tajnu, a koju bi rekao možda samo ombudsmanu, tajnu u smislu nekog problema koji ima sa institucijom javne vlasti. Ili možda je neko nasilje u porodici ili neki problem sa decom gde mi dalje upućujemo. Nismo naravno nadležni za sve, ali opet smo prepoznati od strane građana kao institucija koja je tu i da ih sasluša. Iako nemamo čarobni štapić da rešimo sve probleme, ali je neka dovoljna lepa reč da saslušate nekog i da ga uputite na pravu adresu. To nam je povratna informacija od građana. Vrlo često nam kažu da nije bitno da li ste nam rešili problem, bitno nam je da ste nas saslušali, da je neko tu da nas čuje, da iznesemo, da tako kažem, muku svoju koju imamo godinama, recimo, sa nekim institucijama. Tako, jer se meni sada čini da osobe sa nekom vrstom invaliditeta imaju, da su njihova prava zapravo najviše ugrožena u Srbiji. Ili kod nas u Nišu. Ajde da se ne širim na Srbiju, nego ovde na naš grad. Da, ako govorimo o ljudskim pravima, svakako jesu grupa koja je najugroženija. Mi pre svega štitimo prava građana od zloupotreba javne vlasti. Dobro. A sad govorimo o zaštiti ljudskih prava, što može da bude povezano, tako je, ali ne mora uvek da bude direktno povezano, da se kršenja tih prava dolaze od institucija. Mogu da bude od neke određene grupe ljudi ili na ulici može da se desi ili u školi da vršnjaci dovikuju, da ismejavaju neko dete sa invaliditetom. I koliko god mi radili na podizanju svesti, kad je ta tema u pitanju ljudskih prava, uvek je potrebno više i uvek ima prostora da se još i stalno govori o toj temi, da se podiže svest i kod, da kažem, dece i u osnovnim školama i u srednjim školama, pa i sa starijim građanima, da stalno govorimo o tome koliko je bitno da pre svega budemo ljudi jedni prema drugima,
da kad vidimo tako nekog da mu pomognemo, a ne da ga ismejavamo, što je nažalost vrlo često da se desi u praksi. Pa vrlo često se zaista desi u praksi. Mi smo imali u radu kancelarije primere da su se upravo prituživala jedna majka, tu smo i pisali preporuku, to je bilo pre par godina u jednoj školi, gde se škola i vaspitačica javno, to je bila naša preporuka, da se javno izvinili majici tog deteta. Dete je imalo neko lično svojstvo, neki problem, smetnju u razvoju, ne veliku, ali vidljivu svakako. Nije prosto moglo da prati istovremeno gradivo kako su pratila druga deca. I onda je vaspitačica u Vibre grupi pisala da su svi dobro uradili, osim tog deteta, sve je dobro, osim tog deteta i stalno je potencirala da je sve dobro, osim tog deteta. Majka je došla, žalila se naravno. Mi smo tu uključili i poverenicu za zaštitu od diskriminacije, tako da je i ona reagovala, pisala preporuku, ali i mi. I rezultat toga je da je škola se javno izvinila i da im je jedna od mera bila da u budućem periodu edukuju svoje zaposlene, učitelje, nastavnike i vaspitače kako se ophoditi prema takvoj deci. Dobro, ali da li iz tih grupa stižu neke žalbe, pritužbe na zaposlene u javnim institucijama? Kada su u pitanju javne institucije, tu je najčešće primedba pristupačnost. Dostupnost, je li tako? Dostupnost institucije. Nespušteni ivičnjaci svuda, nepostojanje pristupnih rampi za korisnike invalidskih kolica, ne od samih zaposlenih na neku vrstu diskriminacije, ali na pristupačnost pre svega. Nedovoljno tumača za znakovni jezik. Da, to je ogroman problem, ja bih rekla, u čitavoj zemlji. Da zaista, čini mi se, kažem na početku, da oni jesu nekako najugroženiji ili prosto ne mogu da ostvare neka svoja prava koja im pripadaju. Mi recimo, kad su neki veći praznici, pa i Nova godina, svim invalidskim udruženjima pustimo čestitku, a udruženju gluvih to štampamo na Brajevom pismu kao znak pažnje od kancelarije i svake godine im šaljemo čestitku na Brajevom pismu, a sve priručnike koje radimo za sve građane istovremeno štampamo i na Brajevom pismu za njihove korisnike. Jeste, ali nekako, Katarina, vi imate osjećaj za to, ali mnoge institucije nemaju. Pa da, to ste dobro primetili. Tako je, mi imamo osjećaj i ja sam to nedavno baš pričala sa svojim koleginicama. Kad ste u kancelariji ombudsmana i kad ste pravnik u kancelariji ombudsmana, vi zapravo postajete nekako pravični i onda tek shvatite zašto ste vi studirali prava, jer se borite za pravdu, za pravičnost, za nediskriminaciju. I da u našim srcima, čini mi se, u kancelariji ombudsmana, da je pravda nekako tu, da tu crpi svoju snagu, pre svega u našim srcima. Znači, morate biti čovek da biste pre svega radili ovaj posao. Morate biti vrlo empatični, jer kad ste ombudsman, naročito na lokalnom nivou, morate biti hrabri, jer vi se tu direktno zamerate javnoj vlasti. Između čekića i nakonjaca, je li tako? Tako je. Ja nakon isteka mog mandata se vraćam da mi miruje radno mesto i rizikujem da budem u nemilosti kad se vratim ako kritikujem nekog načelnika. Tako da je vrlo, da kažem, jedna specifična situacija u kojoj je ombudsman i mora biti zaista hrabar i mora biti pravičan, pravdoljubiv i nediskriminativan svakako. Dobro, kako sad sve to što imate vi da prenesemo na ostale gradske institucije? Je li to moguće? Pa moguće je, ali kažem, uvek ima prostora da se radi još i to je svakako jedan proces koji traje i koji će uvek da traje, čini mi se, da taj neki nivo savršenstva teško da ćemo postići, ali da se trudimo da zaista podižemo svest i preporukama i našim primerom kako treba postupati prema
osobama sa invaliditetom i tim ranjivim kategorijama. Da, pre svega mislim na te ranjive kategorije, jer nekako... Moraju biti edukacije. Zašto od vas da dolazi preporuka, valjda je normalno da rampe budu prilagođene, da svaka institucija ima tumača za znakovni jezik, da nekako... Pa vrlo često pojedine službe nisu u kontaktu prosto sa takvim grupama građana. Ja juče kad je krenuo hor da peva i kad je krenuo taj prevod istovremeno na znakovni jezik, meni je to poznato, ja to znam, ali vidim da je u publici onako prijetno iznenađenje bilo da oni prvi put, recimo, pojedini gosti koji su bili vide tako nešto. Tako da je bitno da i od nas koji se time bavimo stalno ide ta poruka pozitivna da ne treba diskriminisati, da treba biti čovek i da treba ih čuti i videti. Tako je. Šta ste još juče razgovarali na tom nacionalnom skupu? Je li ima nešto što je važno, a tiče se ljudskih prava u Srbiji? Da li će nešto da se menja? Koje su neke poruke koje dolaze? Šta oni kažu? Ko je najugroženiji u Srbiji što se ljudskih prava tiče? Ili oni smatraju da su osobe sa invaliditetom? Pa i žene su bile u fokusu. Ja sam juče imala razgovor, evo mogu sad ekskluzivno da kažem. Danas je ministarka Macura posetila grad Niš. Ja sam je sa gradonačelnikom dočekala u kabinetu i tako da smo razgovarale o budućoj saradnji ministarstva i kancelarije ombudsmana u Nišu, a ideja nam je da napravimo mrežu institucionalnu, da uvežemo institucije, da ombudsman bude koordinator svih tih aktivnosti, da uključimo tužilaštvo, sudove, centre za socijalni rad, sigurnu kuću, sve relevantne institucije, škole naravno, nevladin sektor koji se time bavi i da na nivou Nišavskog okruga napravimo jednu mrežu koja bi se zvala Za život bez nasilja, da se sastajemo jednom u 3 meseca, jer kad god su ovi dani aktivizma, 16 dana aktivizma, mi samo tada čujemo možda o nasilju, tada priča i tužilaštvo i sudovi i tako dalje, a da u toku godine zapravo nemamo mrežu i nemamo povratne informacije između institucija, ko je šta radio, koliko je pritužbi bilo, šta možemo dalje, gde možemo raditi neke edukativne aktivnosti, gde podizati svest. Tako da je to ideja koja je potekla od ombudsmana, ministarka je podržala tu ideju, čak će i finansijski podržati sve te aktivnosti i u januaru, drugoj polovini januara, će ponovo doći u Niš i gde ćemo to i zvanično potpisati te protokole o saradnji i formirati zvanično mrežu za život bez nasilja na nivou Nišavskog okruga. Aha. Pa da, jeste. U suštini, ja kažem, imamo zakone, imamo institucije, imamo porast nasilja u zemlji porodičnog i na ženama. I znači da nešto treba još dodatno ili da nešto nije dobro ili da neka karika tu baš i popušta. Jeste bolje, svakako su žene vidljivije u društvu. Danas smo i neku statistiku sa gradonačelnikom predočili. Vi u konkretno gradskoj upravi imate 60% žena, 40% muškaraca u radnom odnosu. Ima ih i na rukovodećim mestima što se tiče uprave, ali svakako to nije dovoljno da ih osnažimo i dalje, da se bore i da se mi zajedno sa njima borimo za prava. Pa da, nekako mi se čini da tamo gde su manje plaćene posla, tu ima više žena. Ne mislim samo na upravu, mislim na inače u čitavoj zemlji. Da pristaju da rade za... Da li se menja polako ta slika, baš što se tiče statistike. Ono što sam primetila je da je veći broj obrazovanih žena u upravi nego muškaraca. Tako da se to menja na bolje, žene se osvešćuju, školuju, što je dobro i pozitivno. Ono što je veći problem su žene u udaljenim mestima, u selima. Ja sam skoro i sa poverenicom razgovarala na tu temu. Ona je pisala neku inicijativu da se tu menja zakon o nasleđivanju, jer vi imate vrlo često primere u praksi da se žene, naročito na selu, odriču brata, muževa i tako dalje i da zaista ostaju bez ikakvih prihoda, bez nasledstva na ulici, da rizikuju svoj život, da kažem. Tako da je to neka inicijativa da ih zaštitimo na taj način i da ne dozvolimo da se odriču zbog nekih stereotipa. Jeste, ali to je duboko ukorenjeno u njihovu svest, Katarina, tako da je to teško. Ja mislim da se promeni. Ministarka Macura je baš danas rekla da je sarađivala sa udruženjem domaćica iz Niša, žene domaćice. I ja sam baš
to primetila. Ja kažem, vidite da su, nekako je to podrazumevano, da su žene domaćice i da je udruženje žena domaćica. Nije bilo udruženje muškaraca koji se bave domaćinstvom, nego nekako je to opet posao za žene. Tu trebamo da menjamo svest. Jeste to usađeno u naš mentalitet, ali nadam se da... Ja se uzem ove mlade ljude, kod njih to baš nije tako. Oni to nekako lepo raspodele, čini mi se, sve te obaveze po kući oko dece, tako da se nekako u njih uzdam da će to... I naročito ove mlađe generacije koje su tek u 13-14 godina, to znamo i po deci, da je tu svest, da su potpuno osvešćeni i u ovim godinama. Jeste, pa dobro. Mi smo to vaspitavali, ali tako? Tako je. Jeste. Verovatno ima i toga. Da, ima i toga, da. Pa sve su to važne stvari, ali nekako meni se čini da to sve ide presporo, ali je važno da ide u nekom dobrom... Pa jesu, ovo što kažete oko vaspitanja, i nas su tako vaspitavali. Ljudi ima svoj ime, svoj dinar, uči, treba će ti, nemoj da zavisiš od nikog. Nekako, ja jedino to pamtim u svom vaspitanju, da su stalno govorili. Tako je. I to je tako. I to se ucrta negde i evo i dan danas jesam svoj čovek na svome, ali stalno ja vučem, radim. E sad, koliko je to dobro? Ne znam. Pa dobro, ja bih rekla da je dobro. U principu žena mora da radi. Tako. Da. Dobro. Šta će kancelarija ombudsmana da radi u narednom periodu, a vezano za ljudska prava? Evo to, imali smo tu mrežu. Da, ovo je ono najbitnije. Formirat ćemo tu mrežu za ceo Nišavski okrug. Krećemo sa Babušnicom u narednom periodu. Od 1. januara, tako? Od 1. januara. Ugovor je potpisan prošle nedelje. Tu imamo veliku podršku Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu i ministarke, naše Nišlijke, Jelene Žarić-Kovačević. Hvala joj zaista na toj podršci. Veliku podršku imamo i stalne konferencije gradova i opština. Krenuli smo sa, da kažem, pilot projektom da prosto nam je zakon dozvolio takvu vrstu saradnje između opština i gradova. Nama se to dopalo i jeste to cilj neki. Jer vi od 136 lokalnih samouprava u Srbiji imate 30 ombudsmana. I nemoguće je da male sredine imaju sve što su im zakoni nametnuli. I pravobranioce, i inspekcije, i ombudsmane. Mislim, zaista shvatam da je previše to za njihove ljudske resurse i za te kapacitete. Tako da je prirodno da gravitiraju prema većim gradovima i prirodno je da veći grad brine i vodi računa i o manjim opštinama koji su u našem okruženju. Drago mi je da smo prepoznati kao primer dobre prakse i da su i ostali gradovi sledili naš primer. Nedavno je i Kragujevac potpisao sa svojim manjim opštinama u okruženju isto takvu vrstu saradnje međuopštinske što se tiče ombudsmana i nadam se da će i drugi gradovi krenuti. Dobro, ali kako će to funkcionisati? Vi ćete odavde ići u Babušnicu, ali tako? Da, isto kao što funkcioniše sa Gadžinim Hanom. Ovde je sedište, radi se o ustupljenim nadležnostima. Nama se u toku ove godine javila jedna gospođa iz sela Grkinja, pored Gadžinog Hana, što ja smatram kao jedan veliki uspeh za našu kancelariju, da je neko iz Grkinje čuo da smo mi zaključili taj sporazum o međuopštinskoj saradnji i da može da nam se obrati. I zaista smo se trudili cele godine da radimo kampanje i društvene mreže i televizije, i gostovanje. Mi smo vrlo često išli u Gadžin Han, ići ćemo i dalje i da je to negde ima efekta, da su i u selu Grkinja čuli da možemo da posredujemo između njih i lokalnih vlasti. Tako da će isti princip biti i sa Babušnicom. Imaćemo jednu prostoriju koju ćemo premiti u narednom periodu, upravo ih tih sredstava ministarstva i mi ćemo ići isto jednom nedeljno i u Babušnicu, primati građana lično, obilaziti i udaljena sela i upravo ove žene. Tako je. Da direktno sa građanima komuniciramo, da ne čekamo da dođu u Babušnicu ili u Gadžin Han. Obilazimo i sela oko Gadžinog Hana, jer oni imaju veliki problem sa prevozom, tako da shvatam da ne mogu da dođu možda nekad u tom terminu, pa smo tu da odemo i da ih obiđemo. Dobro, Gadžin Han, Babušnica, lepo se širite na tamo. Šta je sa ovim delom ka Vranju i ka tom? Širimo se. Pa, znate, to zavisi od nosioca javne vlasti u toj opštini. Mnogo zavisi od predsednika opštine ili gradonačelnika. Ovi ljudi su zaista imali sluha i sve pohvale za njihov trud da shvate da je ombudsman tu ne samo da ih kontroliše.
nismo mi inspekcijski organi. Mi nemamo način da kaznimo nekog. Nama je zadatak da menjamo svest, da kad uočimo problem, da se on više ne ponovi. Da ukažemo da to jeste problem, da je bio na štetu građana i da nema potrebe da se takvi propusti više ponavljaju. I kad u tome uspemo, to je prava stvar. Tako da su oni imali sluha, u nama su videli saveznike, da ih podržimo, da ih ohrabrimo u nekim situacijama gde nisu sigurni kako postupiti i to je zaista jedna divna saradnja između našeg grada i te dve opštine. Katarina, mnogo hvala što ste danas bili moj gost. Hvala vam što štitite građane i ove ranjive kategorije i nas koji nismo, ne spadamo u te ranjive kategorije, ali imamo neki problem i želim vam puno uspeha u radu. Ne znam da li ćemo se vidjeti do Nove godine. Ako se ne vidimo, sve najbolje vam želim. Ako ne, ponovo ćemo poželiti, nije nikakav problem. Vidjet ćemo se u Nove godini sigurno. U Nove godini sigurno. Biće puno aktivnosti. Tako je. Hvala vam mnogo. Hvala i vama. Bila je to Katarina Mitrovski, ombudsmanka grada Niša, muzika, reklame. Pa uvodimo novu gošću i pričamo o jednoj takođe fantastičnoj ženi.